Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas Aurora mesi nešto za vas. Biće jedan predivan recept. Sigurna sam da ćete da napravite za vašu porodicu, pa zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Sipat ću mlaku vodu u vanilicu. Ja sam pripremila 500 ml. Za početak stavit ću pola. Dodat ću jednu punu kašičicu soli i sad ću da sipam brašno. Pripremila sam 750 grama. Ovdje ću da dodam i 2 kašike ulja. Otprilike ja to sipam ovako. I sipat ću ostatak vode, znači 500 ml. Sad postepeno dodajem brašno i sad ćemo da mesimo lepo rukom. Dodat ću ostatak brašna. Stavit ću malo brašna preko stola, pa ćemo sad da mesimo ovo testo nekih 10 minuta, jer što više mesimo, to bolje. Znači 800 grama brašna sam potrošila. Evo, testo je sad umešeno. Nije previše tvrdo, ali nije baš nešto ni mekano, tako treba da nam bude. Pokriću folijom i krpom samo 10 minuta da testo odmori. Sad testo mogu da podelim na 3 jednake lopte. Ja to otprilike radim, nije bitno uopšte da li je jedna veća, jedna manja. Samo blago oblikujemo i opet čekamo jedno 2-3 minuta. I sad ćemo da sklonimo sa strane i prvu ovu da razvučemo kao jedan plitak tanjer veći. Evo, to je dovoljno. I obavezno malo ulja. Sad mogu koru da stavim preko stolnjaka. Stavila sam brašno i sad ćemo polako da razvlačimo ovu koru. Ja prvo volim ovako malo rukama da sredinu razvučem, pa ću onda lako krajeve. Jako se lepo razvlači tijesto, samo polako gurnite ispod ovako šake i vucite testo. I sad ja želim da je razvučem u nekom pravougaonom obliku, a ne u okruglom, da bi iskoristila koru. I ja ove krajeve sad volim da odsečem. Može, a i ne mora, ali puno je lepše kad skinemo ove krajeve. Ja sam već pripremila fil, ovog puta sir. Ovdje ima 500 grama sitnog sira i 4 jaja. I sad volim da stavljam sir ovako samo na početku. I sad ćemo lepo samo da umotamo, ali doći ću do pola stola, pa ću onda sa druge strane još pola. I naravno trebamo da stavimo obavezno pomalo ulja. I sad ovako sečem koru na pola, pa ćemo ovako da idemo unutra, da motamo pužiće. Ja volim ove male i onda dođemo na sredinu i sečemo. I evo ga. Sada ređemo lepo u pleh. Kako su samo fine, male, simpatične. Ređemo ih ovako jednu uz drugu. Sad stavimo vrlo malo ulja preko pitica. Ja sam već rernu uključila na 200 stepeni i pečemo ih oko 30-35 minuta. Pogledajte samo kako ovo lepo izgleda, a tek kad biste osjetili miris ovih pitica. Slušajte samo ovo. S polja hrskave, a unutra punjene sirom, vazdušaste, predivan jedan recept za pravu domaću pitu. Idealne su za doručak, za decu, za užinu, zato što su ovako male pa su simpatične. Puno su lepše, naravno, kad pravimo domaće kore nego kad pravimo one sa kupovnim korama. To moramo da priznamo, zato što je ukusnije, slađe, zato što je domaće. Ja verujem da i vi pravite isto kao i ja.
Ja sam sigurna da ćete da probate i po mom receptu. Verujte mi da nema ništa slađe. Uz šolju jogurta ili kiselog mlijeka, idealan doručak, nešto na brzinu, a domaće. Eto, to bi bilo za danas. Pišite obavezno u komentarima da li vi pravite ovako male kao i ja. Pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.